tiče te saradnje, ona je, kažem, na izuzetnom nivou. Uglavnom, naše investicije, odnosno gradske investicije, realizuju pirotske firme, kada je reč o putnoj infrastrukturi, konkretno na ovoj lokaciji ovde izvodjače Kubik Trans. I zadovoljni smo i dinamikom i kvalitetom radova. Inače, ovde su radovi krenuli prošle nedelje, rađeni su i višnjaci novi, postavljeni su celom dužinom novi višnjaci, podignute su šahte na projektovom kopu i evo danas se pristupilo asfaltiranju, kao što je zamenik rekao, ugrađen je već nulti sloj, krenuo se uveliko sa završenim slojem, ja očekujem da za sat do dva bude asfaltiranje završeno, posle toga će se urediti ove bankine, odnosno iza Ivičnjaka kao ovaj deo trotoara, i to bi bilo to što se tiče ove investicije. Samo da podsetim, kao što je zamenik malo čas rekao, ravnomerno se radi, konkretno ovde u naselju Prčeva, samo da podsetimo, pre nekog godina urađena ulica Đure Jakšića, prošle godine trotoari dole u ulici Gražinski put, mi trenutno radimo jedan manji projekat za izgradnju tribine ovde na ovom pić terenu, takođe u prethodnom periodu ulica Dobrodolska, ulica Međurska, tako da mislim da meštani mogu da budu zadovoljni stanjem infrastrukture i ulaganjem u poslednjih nekoliko godina. Imamo dobru saradnju sa mesodarnicom i ja očekujem da i dalje, što se tiče konkretno ove mesodarnice, saradnje bude na međusobnom nivou.